Ja spustila jsem a tetka padá. Padá veleka. I na pola sarame crkne kamera i ništa. Ja sam pravim ustavno. Odim kući, uzmem iz arhive sa prethodne sarame iz istu celu prednosti. Isti ljudi, jebi ga, neće niko primeti. Ja nalepim od te sakra na premijer. I dam. I došao ovi familiji da me ubije. Ja kažem, zašto ljudi moji? Kaže, šta zašto? Šta zašto, kaže? Do pola sarane mi nosimo tatu, od pola sarane tata nosi samog sebe.